su ga kolegi da prokomentariše taj deo gde se on spominje. Kaže, video sam da mi spominje u knjizi, šta da kažem, nije baš tako kako je napisao. I onda kaže, ne znam da li bi postojala ikada prodavanija knjiga u ovoj državi kada bi on kao to želeo da napiše. I onda priča da on se nikad ne bi bavio time. Kaže, ono što je napisala, ali to nije baš tako. Znači, ovo je citat njegov. Ja ne znam šta je izjavio Sale. Ja ga pozdravljam ovom prilikom ako nas gleda. Neko će mu preneti. Mi smo u jako dobrim odnosima. I to je priča koja je završena davno, prije 30 i nešto godina. Možda to ima samo, da kažemo, pod znacima navoda, problem u čitanju nekih sećanja. Da, znaš šta, zanimljivo, recimo ja kad pišem, meni je najfascinantnije, meni, tada, a i sada, kad čitam, najfascinantnije mi je detalj kad je čovjek došao u 4 ujutru, probudio je cvećarku u ponoć i kupio u Novom Sadu sve što je bilo u toj cvećari, orhideja i došao u 4 ujutru. Meni je to, recimo, najfascinantniji detalj. To je nešto što potpuno svaku ženu očara. To je ne može biti za mene, ne znam kakav da je doneo prsten ili nešto, ne bi me toliko fasciniralo kao taj gest. To, recimo, niko nije primetio. I to je meni zanimljivo kako se ne vide ti neki po meni fantastični detalji. Znaš šta, mislim, svaki ima svoje viđenje i ljubavi i raskida i razloga za ovo i razloga za ono. Ali u suštini, mi smo bili ljudi izuzetno svak na svoj način i popularni i zaposleni. Nismo u istom gradu živeli. I to što smo se mi sastajali, to je bilo onako na blitzkrieg i u frci, u trci, između nekih koncerata, snimanja, turneja, popularnosti i tako dalje. Ali bilo je zanimljivo, mi smo ono svugde privlačili pažnju gdje god bi se kretali, kao što je i normalno očekivati.